Sanıyor musun? Danas, draga deco, imamo odgovaranje ispred table. Nadam se da ste dobro uvježbali sabiranje, oduzimanje, zbir, prvi sabirak. Ja svaki dan vežbam pisanje i matematiku. Ja, Odrek, fantastična si, Klodin, ti si jedna najvrednija učenica u ovom razredu. Ali ja ne mogu stalno tebe da pitam, moram da pitam i druge đake kako oni rade zadatke. Znači, sabiranje, sabirak, oduzimanje, umanjilac, umanjenik, da vidimo šta je veće, šta je manje. Napisala sam tri zadatka na tablu i zamolit ću Drakularu da izađe ispred table da odgovara. A ja neću. E pa, Drakularo, pa ne može to tako. A dobro, nije ti ovo kafić, ni sportić da ti možeš da kažeš hoćeš, neću, a ne moraš. Ovo mora da se radi. Okej, uzet ću. Uzbi kredu. Drakularo, šta radiš? Pa pišem. Pa, Drakularo, nisam ja te izvela pred tablom da ti meni crtaš ovdje neke puževe. Molim te, skoncentriši se na zadatke. Izvinite, joj, sad sam zbunjena. Pa, mama, moraš da radiš zadatke. Kreni da razmišljaš. Ja mogu da idem da pijem vode. Deco, Drakulara izgleda nije baš dobro, će li neko odvesti u kupatilo? Ja ću. Evo, ajde, Gigi, molim te, odvedi je, jer ona ne zna stvarno što radi, ona se baš zbunila. Ajde, idi, smiri se. Deco, će li se neko drugi prijaviti možda da uradi ove zadatke? Ja ću. E, ajde, ja znam da ti jako voliš da rešiš. Da vidimo zadatak. Ajde, možeš prvi zadatak. 10 minus zatvorimo zagrada 2 plus 3 jednako je. Opet napišemo 10 minus 5 jednako je 5. Odlično! Bravo, Klodin! 20 minus otvorena zagrada 5 plus 5 jednako to opet 20 napišemo. Tako je, tako se izvodi zadatak. Ne piše se odmah rešenje, nego objasniš kako to radiš. Svaka čast, Klodin! 3 plus zatvorena zagrada 20 minus 10 jednako je. Opet napišemo 3 plus 10 jednako je 13. Fantastično, Klodin! Stvarno si zaslužila jednu posebnu nagradu, a ja ću to sad tebi da dam. A to je pečat. Ti si stvarno jedna najbolja učenica, u stvari stvarno vredno vežbaš. Izvoli tebi pečat iz matematike. Jej! To znači da ćeš do kraja godine sigurno imati sve petice i dobru ocenu na kraju godine. Jej! Jer vi zna nekog gde je Drakulara, nešto su se mnogo zadržali.